Dobrodošli poštovani gledalci. Počinje Infakt televizije Marš sa pregledom aktuelnih gradskih tema. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a ovo su najvažnije vesti dana iz ugla naše informativne redakcije. Stravičan zločin u selu Crvena jabuka kod Uba, ubistvo i samoubistvo supružnika. Saobraćajna policija sprovodi redovna alkotestiranja prilikom kontrole saobraćaja. Valjevsko udruženje Dijalog realizovalo niz aktivnosti sa setom preporuka za unapređenje zaštite ljudskih prava. U porodičnoj kući u selu Crvena jabuka kod Duba Vlada Pavlović, star 61 godinu, ubio je svoju suprugu, 41-godišnju Tamaru. Nakon toga zvao je policiju i obesio se u dvorištu iza kuće. Iako je patrola brzo stigla na lice mesta, čovek i žena već su bili mrtvi. Na mestu porodične tragedije obavljen je uviđaj kojim je rukovodio nadležni tužilac. Iza nas je porodična kuća Pavlovića gde se sinoć dogodila nezapamćena tragedija kada je Vladimir Pavlović, 61-godišnji čovek, izbio svoju 20 godina mlađu suprugu Tamaru nakon što je ona došla s posla i saopštila mu da će da ga ostavi. To su nezvanične informacije, a ono što smo čuli od komšiluka jeste da su njih dvoje bili mirni ljudi, da su se javljali komšiluku, ali da nisu bili u nekom kontaktu s obzirom da su se skoro doselili ovde. Nakon što je izbio svoju suprugu, ona je izdahnula, on je pozvao policiju, ispričao šta se dogodilo, uzeo uže, otišao iza porodične kuće i obesio se. To je ono što nezvanično saznajemo, a istraga je u toku. U vašem komšilogu se dogodila tragedija. Znate šta se dogodilo? Pa znate, ja sam samo čula kad je došla policija, a dalje ne znam, jer oni su se doselili pre neki 4-5 meseci, tako je nešto, znate, kako su oni došli tu. Ali ja nisam bila kod njih, nisu oni dolazili kod mene. Jel znate, jel nešto pričaju u komšiluk, kakvi su bili kao komšije? Pa nisu se oni, jel ona je radila, oni se nisu negde odlazili. Nisu oni u komšiluk išli i ne mogu da znam da su pričale komšije kad ne znam. Ne znate da su se ranije nešto svađali ili nešto slično se desilo? Ne znam, jel znam, oni imaju dvoje dece i ona je radila u Trliću, dolazila je popodne s posla. Na motoru, dalje nije ništa, stvarno nije, ali nisam ja bila kod njih, nisu oni dolazili kod mene. Šta ste čuli u stvari? Nismo ništa čuli, samo je komšinica došla i rekla, desila se tragedija u komšiluku, policija je posle dolazila, mi nismo naravno hteli da prilazimo, mi za te ljude, Bog zna šta ne znam, oni su se skoro doselili, dobar dan za dobar dan. Znači, kad god su prošli dobar dan, njihovo vaspitanje, naše vaspitanje, da im kažemo dobar dan. Šta se između njih dešavalo, to niko ne zna. Niti će znati. To je bilo, prošlo, idemo dalje. Znači, samo mogu da kažem, nisu trebali to tako. To je moje neko razmišljanje sa svojih 28 godina. Nisu trebali tako to. Ako je bilo nešto od svađe, postojala, ako je postojala, trebali su sve na lepi, fini, kulturan način. Jeste znali možda da su se ranije svađali? Ne, ne, ne. Kažem vam, oni kad prođu dobar dan, mi njima dobar dan i to je to. Nisu dolazili, nismo odlazili. To je jednostavno cela ta priča. Jer su se skoro ljudi doselili. Jer to nisu to godine prošle, pa sad... Nismo jedno drugom dolazili i odlazili, nego skoro doseljeni ljudi renovirali svoju kuću i sve ostalo. Ipak oni su imali ljudi posla da im ne smetamo. Mi imamo posla, živimo na selu, da nam oni ne smetaju. A recite mi, je li imaju dece? Imaju, ja kako znam, dva sina. Možda imaju više, ali ja stvarno to ne. Gde su oni sada? Ne znam. To stvarno ne znam. Ne mogu to da vam dam tu informaciju. Ja samo kažem, koliko ih znam, uvek su, kad god su prošli... Ostale najavljene teme, alkoholisanost vozača jedan je od glavnih uzroka brojnih teških saobraćajnih nesreća sa ljudskim žrtvama, o kojima gotovo svakodnevno čitamo u novinama. U Valjevu se redovno organizuju različite akcije kontrole vozača, a trenutno je na snazi kontrola vožnje pod dejstvom alkohola. Prema nezvaničnim informacijama u Valjevu će narednih 4 do 5 dana biti na snazi alkotestiranje vozača na dve lokacije u gradu. Ovo je jedna od niza akcija koje policijska uprava Valjevo sprovodi na mesečnom nivou kako bi osigurala bezbednost u saobraćaju.
U naredna 4 dana saobraćajna policija vrši pojačanu kontrolu alkotestiranja, tačnije da li su vozači pod dejstvom alkohola. I to na dve lokacije u gradu. Mi smo ovde sad na ulazku u Valjevo na duplim trakama, gde se 15 minuta bukvalno zaustavlja svaki vozač i vrši se kontrola alkotestiranja. Kontrola se vrši od 9 do 15 časova u toku prepodnevnim satima i od 9 do 3 sata u noć u toku u popodne sata na dve lokacije u gradu. Na te dve lokacije po 15 minuta se vrši kontrola, prvo na ovoj lokaciji, pa onda na drugoj lokaciji koju ne znamo koja je. Tako, naredna 4 dana, vozači, obratite pažnju, nemojte voziti u pijenom stanju, ne samo zbog toga što ćete dobiti kaznu, nego što možete izazvati saobraćajne nesreće. Vožnja i alkohol nikako nisu jedno za drugo. Osobe koje voze pod alkoholnim stanjem trebaju da znaju kako ne ugrožavaju samo sebe, već i druge učesnike u saobraćaju svojom nesmotrenom odlukom. Naime, morate znati da alkohol utiče na sva čula kod vozača, a naročito na čulo vida i sluha. Oni su od ključne važnosti za sigurnu vožnju. Trezan vozač vidi saobraćajni znak i sa 140 metara udaljenosti, dok pijan tek sa 100 metara. Čulo sluha se smanjuje, tako će trezni vozač bolje čuti vozila sa veće udaljenosti. Razlika udaljenosti je čak i do 140 metara. Osim toga, vozači pod dejstvom alkohola imaju i slabiju motoriku i duže vremena im treba da odreaguju. Pored toga, alkohol produžava vreme za donošenje odluke. Treznom vozaču pri punoj pažnji je potrebno od 0,75 do 1 sekunde za odlučivanje. Vozaču pod dejstvom alkohola je za to potrebno do 2 sekunde. Možda na prvi pogled razlika nije toliko velika, ali u saobraćaju gde se sve odvija jako brzo, sekunde mogu uticati na to hoće li se nesreća dogoditi ili ne. Preporuke proistekle nakon održavanja niza okruglih stolova su izrađene u skladu sa principima smernica za uključivanje organizacije civilnog društva u proces donošenja propisa. Svrha je usmeravanje rada organa. Prati nekako. Pa jel može da ide džinglu? Ne, nego kažem da će da ide. Pa pusti džinglu, pa onda mene. Tokom septembra i oktobra meseca Valjevsko udruženje Dijalog realizovalo je aktivnosti pod nazivom Dijalog za ljudska prava. Set preporuka za unapređenje zaštite ljudskih prava i primjenu antidiskriminacionog zakonodavstva proistekao je nakon niza okruglih stolova koji su organizovani sa predstavnicima nevladinih organizacija i političkih stranaka, kao i na osnovu zvanične preporuke Republičkog zaštitnika građana. Preporuke proistekle nakon održavanja niza okruglih stolova su izrađene u skladu sa principima smernica za uključivanje organizacije civilnog društva u proces donošenja propisa. Svrha je usmeravanje rada organa državne uprave u pogledu uključivanja organizacije civilnog društva u postupke pripreme, donošenja i praćenja primjena propisa radi obezbeđivanja njihove delotvorne i efikasne pripreme. U Srbiji postoji jedan zaštitnik građana kao nacionalni ombudsman. Postoji pokrajinski ombudsman, odnosno zaštitni građani, predviđeni su lokalni zaštitnici građana. I to kao institucije nezavisne jedne od drugih, odnosno institucije kod kojih ne postoji hijerarhijski odnos. To postoji u nekoliko zemalja. Međutim, ta stvar nije zaživela do kraja kod nas, zato što većinu lokalne samouprave ili nisu ni predvidele, ili, kao što je u slučaju Valjeva, predvidjeli su postojanje zaštitnika građana, ali ga nisu izabrali. Ono što je problem kod takvog koncepta je u tome što su tu lokalni ombudsmani ovlašćeni da kontrolišu zakonitost i pravilnost sprovođenja lokalnih propisa. A kod nas nije sproveden proces decentralizacije u velikoj meri, tako da imamo situaciju da u najvećem broju pritužbi u stvari bi bila nadležnost Republičkog zaštitnika građana. Kad je u pitanju pokrajinski, lokalni zaštitnici građana, to je veliko pitanje koliko bi imali nadležnosti. Drugi u uporednom pravu model je da postoji nacionalni ombudsman koji ima kancelarije po regionima, okruzima, kako se to zove, opštinama u nekim slučajevima, gde bi bio to jedan centralni organ koji ima tu disperziju svojih poslovnica praktično.
Koji je bolji model, teško je reći, ali je sigurno... Preporuke se odnose na grad Valjevo kao jedinicu lokalne samouprave, političke organizacije koje deluju na teritoriji grada Valjeva, kao i na valjevske organizacije civilnog društva i medije. Milijašević navodi da je jedna od ključnih preporuka sazivanje posebne sednice Skupštine grada Valjeva, na kojoj će jedina tačka dnevnog reda biti stanje ljudskih prava u gradu. Ključni razlozi za sazivanje posebne sednice leže u činjenici da, iako je grad Valjevo usvojio odluku o uspostavljanju gradskog zaštitnika građana, još uvek nije započet proces izbora zaštitnika građana ovog grada. Grad Valjevo ima usvojenu odluku o zaštitniku građana preko 380 dana od kako je prošlo. 380 dana je prošlo od 1. januara 2017. kada je institucija zaštitnika građana trebala da zaživi u ovom gradu. S tim u vezi, dijalog je odlučili smo da zajedno sa partnerima iz praksisa Sandičkog odbora za ljudska prava da pokušamo da pokrenemo debatu i da pokrenemo novi način, nov pristup donošenju nekih odluka i nekih stvari koje se tiču ljudskih prava u našem gradu. Očekivanja su da će se kroz javni dijalog o stanju ljudskih prava u gradu doprineti da grad Valjevo sprovede transparentan proces javnih konsultacija sa građanima i stručnom javnosti, koje će za rezultat imati praktičnu primjenu odluke o zaštitniku građana grada Valjeva u delu koji se odnosi na izbor lokalnog zaštitnika. Ono što u našem 10-godišnjem radu je bilo prisutno, a to je da je zaštitnik građana spreman da ostvari svoju zakonsku nadležnost, a to je da kontroliše zakonitost i pravilnost rada organa javne vlasti, što podrazumeva i kritiku organa. Kritika je usmerena na ono što nije dobro u radu organa, u cilju otklanjanja tih nedostataka u radu, a kritika može biti upućena i organu koji načelno dobro radi. A zašto? Da bi organ bolje radio. To u svakom slučaju nije kritika da bi se izazvalo nešto loše. Naravno, manipulacijama kritika koja je dobronamerna, koja je kreativna, argumentovana, može da se pretvori i da je činjenje protiv nekog ili protiv nečega. A mi ćemo se svi složiti da je nama najbolji prijatelj upravo onaj ko bi nam dao neku dobronamernu kritiku. Grad Valjevo kao jedinica lokalne samouprave treba da preduzme sve potrebne mere i radnje kako bi organizovao svoj rad na način na koji će obezbediti da ne dolazi do ponavljanja istih i sličnih problema u radu i da se nedostaci u radu koji dovode do povrede i uskraćivanja prava građana otklanjaju blagovremeno. Poražavajuće je da ako organ vlasti donese svoju odluku, ma kakva da je, ne sprovede. A bojim se da imamo tu situaciju. Postavlja se pitanje što je donošena takva odluka ako se nije sprovela. Jer to je ono što u našem društvu i postoji, da mi donesemo određen propis i onda ne učinimo ono sve što bi morali da učinimo, to je da taj propis zaista zaživi. Tako da mislim da bi najbolje bilo i da se u Valjevu ustanovi zaštitnik građana, da on počne da funkcioniše i naravno u jednom evolutivnom toku videti koji su negativni aspekti, koji pozitivni aspekti takvog rešenja i onda da se menja ono što je potrebno menjati. Mislim da je najlošija stvar kad se kaže nećemo. Što je ovdje prisutno, institucija zaštitnika građana nadam se da će nastaviti dalje saradnju sa nevladinim organizacijama, sa organizacijama sa teritorije Valjeva, pre svega sa dijalogom. I nadam se da će novo rukovodstvo institucije ombudsmana smoći snage da zaista pruži podršku u vašem radu. Milijašević ukazuje da grad Valjevo treba da u skladu sa ovlašćenjima i nadležnostima unapredi informisanje građana o njihovim pravima i na zakonu zasnovanim interesima, kao i mogućnostima koje im stoje na raspolaganju radi zaštite njihovih prava i interesa kada se suočavaju sa problemom u radu organa uprave.
Udruženje Dijalog naglašava da organizovanje rada i obezbeđivanje uslova rada zaštitnika građana, savjetnika za zaštitu prava pacijenata i savjeta za zdravlje ne prestaje formiranjem ovih institucija, već se ogleda u obezbeđivanju uslova za njihov kontinuirani rad. Inače, zagovaračke aktivnosti Dijalog je realizovao u okviru projekta Unapređenje zakonskog okvira i politike za ostvarivanje ravnopravnosti i monitoring njihove primjene u praksi, koji finansira Evropska unija, a sprovode partnerske organizacije ERT iz Londona, Praksis i Sančački odbor za zaštitu ljudskih prava i sloboda. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Va Wireless. Najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Posjeduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkrovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Autocentar Andrić. Dugogodišnji uvoznik i distributer guma. Veleprodaja i maloprodaja. Sve kupljene gume mogu se montirati, izbalansirati i napuniti azotom. Prodajemo i ispravljamo aluminijumske felne. Nudimo i uslugu hotela za gume. Autocentar Andrić u novom servisu nudi i rezervne delove. Nudimo i dijagnostiku, punjenje klima i reglažu trapa. Vršimo tehnički pregled, registraciju putničkih i poluteretnih vozila, traktora i poljoprivrednih mašina bez odlaska u SUP. Kod nas autoprevoznici i pravna lica mogu izvršiti registraciju bez odlaska u SUP i banku. Radimo i kasko osiguranje i sve do 12 mesečnih rata za zaposlene u svim firmama i penzionere, kao i na čekove građana na 12 mesečnih rata. Autocentar Andrić, Radnička 106. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. U prepoznatljivoj knjižari Una Mega Shop naći ćete najveći izbor školskog pribora po najpovoljnijim cenama na 6 mesečnih rata. Una Mega Shop. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Lepo vreme i mihojsko leto privukli su posetioci u naš grad, a najviše svojim jesenjim bojama privlači Park Pećina. Penzioneri iz Loznice i Banje Koviljače rado dolaze u posetu penzionerima iz Valjeva. Osim druženja, ono što ih najviše privlači da posete naš grad je lepa priroda. Nakon dužeg putovanja, posetioci našeg grada rešili su da predahnu u prijatnom okruženju Parka Pećina i ambijentu restorana Tajna. Iz Banje Koviljače smo ovde slučajno naišli, idemo za Valjevo na druženje penzionera Banje Koviljače i Valjeva. Pa smo onda pošli malo ranije, pa smo ovde svratili na piće i eto, to je to. Lepo je ovo vreme, malo nas je poslužilo ovo mihojsko leto. Šta mislite o ovom parku i ovom ambijentu? Lepo, ovde mi uvek kad idemo, dolazimo često u Valjevo i 8. marta dolazimo kod njih svake godine na druženje. Bili smo sad 14. oktobra, sad evo treći put idemo, kad god idemo, svratimo ovde, jer nam se mnogo sviđa, da nam se ne sviđa, ne bi ni svraćao. A vi šta možete vidjeti da nam kažete, kako vam se sviđa ovaj ambijent ovde i ovo lepo vreme nas je poslužilo? Prelepo je, sve je prelepo, baš je lepo. Ja. I volim Valjevo, imam prijatelje i često dolazim baš ovde. U vašem dobu, eto, vi ste možda i aktivniji nego mi mladi, često se okupljate i družite. Da,
uvek ako se okupljamo i družimo. Kako vam se sviđa ovaj ambijent ovde? Ovo je stvarno super, ovo je neverovatno. Mislim, dobro je i lepote su i bez razlika koje vreme, čist vazduh, lepa priroda u svako doba. Da li je to leto ili jesen ili zima, to je tako divno, stvarno divno. A evo ove jeseni malo nas poslužilo skoro pa Miholjsko leto. Kako pa jeste, baš iznenađenje. Tu imamo iznenađenja, ali mislim u pozitivnom smislu. Za nas je bolje i ovako, nego malo je sneg, ipak malo sprečava kretanja i tako, a inače je dobro je. Odakle nam dolazite? Dolazimo iz Loznice. Iz Loznice i dolazite ovdje na druženje sa penzionerima? Pa da, idemo tamo malo penzioner, malo Valjevo, malo ove druge krajeve, kako bi drugčije i saznali bolje narod, gde, na kojim prostorima, kako živi, kakav je i sve to. Jeste već bili u Valjevu? Jesam, često dođem. Baš mi se dopada i sviđa. Možete li vi da nam kažete kako vam se sviđa ovaj ambijent ovdje u ovom parku? Jako lepo. Osetili smo neku prirodnu lepotu, kad sam sad videla Borjak gore. Vi imate jako čist vazduh. Na osnovu Loznice. Loznica nije tako baš. Imamo mi Gučevo, ali jedno malo mesto koje je jedna mala planina. Međutim, kod vas, ja sam se uvek osjećala kad dođem u ovo Valjevo, romantično našo, nekako romantično. Jako je lepo mesto. Ja sam više puta bila u ovom Valjevu, prolazila kroz Valjevo. Uvek mi je ostalo u sećanju i poželim da prođem ovuda, bar da prođem. Toliko mi divno mesto. Kad neđem ovuda, ovaj prostor, pa kroz grad, šta da vam kažem, ovo je nešto što poželite se može, ali u romantičnom stanju smo sada, baš kada snimate, da smo došli, evo, mi penzioneri iz Loznice, došli smo na druženje kod vas u Valjevo. Rešili da odmorite malo u restoranu koji se zove Tajna, isto pomalo. Kako se zove? Tajna. Tajna. Super, još Tajna, to je još lepše, nešto rečeno. Samo ja nisam videla tamo, to je tu, jel tako? Rešili smo ovdje, jer je ovaj drug predložio, da je tu najlepše. Imali smo mi dole jedan restoran, kaže, ne, ovdje je prostor, ovdje je lepota, ovdje je vazduh, ovdje je, a posebno vi kao narod, ja vas izdvajam. Vi ste jako pitom narod, duhovno bogat. Ja sam više puta u Valjevu bila. Jako, jako ste kao narod prirodan, da vas treba samo poželjati. Evo ove jeseni nas je poslužilo lepo vreme, da li to utiče na posetu i veći broj gostiju nego inače u ovo doba godine? Kako da ne, ovi dani lepi u novembru su nam svaki jako dragoceni i nadam se da će potrajati još. Posećenost je jako, jako veća nego prethodnih godina. Deca, odrasli, penzioneri, bake, deke, svi su tu. Šta je ono što najviše privlači ljude kad je Park Pećina u pitanju i tvoj restoran? Park Pećina, sam park. Sredili su ga, tako da dosta ima aktivnosti za sve uzraste. A moj restoran, ništa sad, ne znam nija da imamo neku navalu zbog nečega, ali u principu imamo jako interesantne doručke i to nam je posjećeno. Proslavice, ništa sad da nešto preferiramo. Uglavnom, već smo poznati po tim stvarima. Evo, ako neko reši za vikend da dođe na doručak, šta je to što možete da mu ponudite? Može da dođe na doručak. Mekike preporučujemo. Imamo kozji kajmak i sir i kravlji kajmak i sir. To je onako naša preporuka. Znači tradicionalna kuhinja. Tradicionalna kuhinja, da. Početak meseca biće njegov najtopliji deo. Dnevne temperature biće do 25 stepeni, kao što je to bilo i danas. Od ponedjeljka temperature će biti u padu, ali će i dalje ostati toplo jer će živo u termometru biti na 18 stepeni. Posle toga, kako bude odmicao mesec, temperatura će se polako spuštati, tako da će u drugoj polovini novembra doneti jesenje vreme. Bez obzira na to, i dalje ostaje nadprosečno toplo jer je prosek za novembar od 10 do 15 stepeni. Sudeći prema prognozi vremena za novembar, neka vam pri ruci budu i majice kratkih rukava, ali i deblje jesenje jakne. A slobodno vreme i ove neočekivane temperature za ovo doba godine slobodno iskoristite za šetnje i uživanje u divnim jesenjim bojama.
Ovim, poštovani gledalci, završavamo i današnje izdanje Gradskih vesti. Hvala što pratite informativne emisije Televizije Marš. Do gledanja, prijatno.